Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije, turistički inspektor u ovom izveštajnom periodu je radio redovne i vanredne kontrole sa proverom poštovanja protivpandemijskih mera u ugostiteljskim objektima za ishranu i piće, vanredne kontrole smeštaja u domaćoj radinosti, kontrole po prijavama i kontrole izvršenja, rešenja i nalaganja po zapisniku iz izvršenih kontrola. U ovom izveštajnom periodu bilo je ukupno 41 kontrola. U kvartalu su donete su šest upravne mere o otklanjanju utvrđenih nepravilnosti sa ukupno 14 utvrđenih nepravilnosti, dva rešenja o zabrani obavljanja delatnosti izdavanja smeštaja u domaćoj radnosti bez rešenja o kategorizaciji i podneta su dva zahteva za pokretanje prekršajnog postupka.